Zbog, dakle, projekta koji se zove EU Info Point, i to je projekat koji je finansiran od strane Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu i jedan od ciljeva ovog projekta jeste povećanje mobilnosti mladih i s tim u vezi mi organizujemo javne prezentacije ovog programa volontiranja u Evropi. I dakle, ono što će se dešavati jeste u ponedeljak 1. avgusta u kafiću Talija od 20 časova. Mladi ljudi mogu da dođu da vide više informacije, da dobiju više informacija o tome kako volontirati u Evropi i da imaće priliku da poslušaju akustični trio.